Lepo. Obično me pitaju zašto ti zviždiš, kako zviždiš, zbog čega zviždiš, kad si počeo da zviždiš i svašta me pitaju. Ja kažem, ja sam počeo da zviždim od straha. Kako kažu od straha? Čega se bojiš? Pa rekao, bojim se mraka. Zato sam mi rekao da mi ova svetla sklone, ali oni nisu skloni. Dobro. Kaže, pa kako mraka? Pa rekao, lepo kad sam bio mali. Ja sam se bojao mraka i treba da prođem kroz mračnu ulicu. Onda je bilo silisa na jednom ćošku i na drugom ćošku između 300 metra. I onda, zamišljao sam da u tom mraku ima svašta.
I onda je počem da zviždim, mrak se uplaši i ode od mene, a ja od njega. I tako prođem, bez straha. To je to, to je mala pričica. Tako sam počeo da zviždim. Pa. Thank you.